Dobar dan, dragi gledaoci. Ovo je nedeljni pregled ilustracija. Pojavio se novi simptom virusa. Nakon izjave svetskih stručnjaka da ako vam opada kosa, zaraženi ste. Iako na početku to izgleda kao slana šala, nekima je veoma neslana. Dr. Peca je na to odgovorio da su vakcine jedini spas. No, dr. Neca je na to imao svoj odgovor. Na ovu zbrku u školstvu i dvoumljenje oko školovanja, od kuće i nošenja trosnovnih maski, građani su podeljeni i daju neke veoma čudne odgovore. Dr. Neca je na to odgovorio dr. Peci u svom stilu, šta on misli o troslovnim maskama, na šta se ovaj predomislio. Za kraj, kada smo već kod podeljenih mišljenja, neki ljudi su protiv Nemanjinog spomenika, iako jasno piše da je prc negativan.